Ja bez tebe živjeti ne mogu. Je emisija Igovana, Bože. Jabala, Minke, maži, bravo. U, Minke, bravo, bravo. Loša im je ova, majko, ne. Ona je malim Marjanovićem, što kaže doktor Alfanagić, mnogo bolje radio. Pa znaš kojim je bila najbolje bio danas u emisiji? Ma ona krava im je. Krava im je najbolja. Što rekao doktor Alfanagić, počeo su muda za bubljake prodavati. Arpa je meni bog, ali Rivup je majki moje mili, on se tebe treba zvati. Bog bi Rivup da je bio, ba je. Što kaže, doktor Rasnajk će vam njima došao kušaka na oko. Šaka na oko, jel? Kako kušaka? Crno-bila tenka, ovo je bolje crno-bila tenka. Uša bi bolje išao, jel? Valja im samo jedna jedina stvar, kratko traje. Ne moj mi viđe majke za ti javne. Ne moj mi viđe majke za ti javne. Ne moj mi viđe majke. Šta znaš ba, možda im sljedeća bude bolja, jebih. Pa gora ne može ni biti. Jeste, dobro ti.